staviš sada u neku fioku koja je najmanje bitna i koja doći će i to na red, doći će na vrijeme. Nema razloga da najmanje da sumnjaš u sebe i u svoje kvalitete. On je tebe izabrao baš takvu kakva jesi. Ustao, hrabro, rekao šta želi, šta hoće, izjasnio se. Nema razloga ni jedne sekunde da tražiš od njega da izgovori to što ti misliš da treba da izgovori. Ti isto pričaš kao i on, identično. Pa znam, ali ti, ja ne znam šta ti više želiš da čuješ, ja znam šta ti želiš. Ti želiš da on donese odluku koju treba da donese, ali ako on nije siguran da je sad vreme i mesto... Nije. Mada meni je toliko, u tom smislu priče mi je sve otišlo već predaleko i previše toga je izašlo pred kamerama da ne vidim ni tu neki problem, ali ljubavi to ne sme nikako tebi da...